volim hranu, ali neku hranu baš volim, a neku i ne. O, to je zato što postoje različiti ukusi, znaš? Ovo je ukusno, veoma njami. Ovo je ukusno, veoma njami. Probajmo nešto novo. Možda je slatko, il kiselo, ljuto, il slano. Voliš li takos? Probaj ga prvo. Kakav je ukus? Ljuto. Voliš li sladoled? Probaj ga sada. Kakav je ukus? Veoma sladak. Ovo je ukusno, veoma njami. Ovo je ukusno, veoma njami. Probajmo nešto novo. Možda je slatko, il kiselo, ljuto, il slano. Voliš li picu? Jedeš je stalno. Kakav je ukus? Slano. Uzmi limunadu, često je pijemo. Kakav je ukus? Kiseo. Ovo je ukusno, veoma njami. Ovo je ukusno, veoma njami. Probajmo nešto novo. Možda je slatko, il kiselo, ljuto, il slano. Tata voli da pije kafu. Kakav je ukus? Gorko. Al on je voli. Ovo je ukusno, veoma njami.